Dragi moji, evo nas u Busanu. Voz je bio i više nego tačan. Stigli smo tačno na vreme. Evo je Busan stanica. Da vidimo kako to izgleda. Videli smo Seul, da ćemo da imamo Busan. Busan je inače drugi grad po veličini u Južnoj Koreji. Ima, mislim, negde oko 3 kusur miliona, ne znam ni ja, možda tako otprilike, nisam siguran, samo nemojte me držati za reč, nisam Wikipedia, koga zanima, nek iz Google-a. Inače, poznat kao grad mostova, kao što vidite ovde ispred, jedan most se već vidi. Prelep grad, čini se za sada. Ali to ćemo kasnije. Idemo prvo da vidimo šta ima na stanici. Koja priča na stanici. Da li isto onako velika kao u Seulu ili... Sad ćemo da vidimo. Evo neki restorančići ovde. Što više izlaza. Hajde da vidimo. Ulaz. I ovde su svi pod maskama. Da, inače, Busan je na moru. I ovde je klima svakako malo bolja. Bar vreme je toplije. Ima nekih, ja mislim, 10 stepeni. Kao što sam uspio da vidim, evo ova mi je stanica. Isto na dva nivoa. Evo nekih restorančića. Kafe Paskuć, Paris Baguette. Ovo su neki pačići, neke ptice, nešto, ne znam, pitno šta. Informacije. Naravno, i ovde ljudi pod maskama. Strah je veliki. Broj se bukvalno u... Ne znam ni da se utrostručio ili se u ne znam ni ja koliko se puta ono, ustostručio, valjda. Kada sam došao 9. februara, broj bolih je bio, ne mislim, 25. Sada se popeo na 200 i... 205-6, čini se. Tako da... Situacija je alarmantna. Sad, naravno. Ko je u strahu, ko nije, živi normalan život. Život se generalno odvija najnormalnije. Ništa da ćemo sad tu da se... sad... Po mom mišljenju, taj virus možete da dobijete bilo gde u svetu. Tako da... Ne treba se previše tripovati. Sad, naravno, nije prijatno, svakako. Evo, ovde su vam. Ovde možete kupiti karte. I tako, stanica ko stanica, u principu lepo izgleda. Sve, naravno, besprekorno čisto, kao i svuda ovde. Tome ne treba ni trošiti reči. Da, stanica je malo samo drugačijeg oblika u odnosu na onu u Seulu, koja ide onako duguljaste, ide u dužinu, ova je nekako, kao vidite, nekog oblika kvadrata, onako. Kao da je nekako, ljudi su skupljeni ovako u centar i tu je ta neka socijalizacija, zanimljiva. Gore su manje više restorani. I to bi bilo to, mislim, šta ne, ali sad nešto mnogo pokazivati previše ovde. Možda ima neki dobar vidikovac odavde, sad ćemo da vidimo baš. Ali dobro, bit će prilike svakako za razgledanje grada. Tek sam došao, pa bit će materijala u principu. Dobro, to vam je to u principu.
idem da provalim gde je ovaj hotel, da se smestim, pa se vidimo kasnije.